Primenom novog zakona potrošač koji ima primedbu na kupljenu robu moći će lakše da dobije obeštećenje. Kraći je i rok za odgovor potrošačima kada je reč o kupovini na daljinu. Kupac će imati mogućnost da se bez obrazloženja predomisli u roku od 14 dana. Rok za reklamaciju, rok za odgovor skraćuje sa 15 na 8 dana. Da ukoliko se nesaobraznost, to smo već objašnjavali više navrata šta je, pojavi u prvih 6 meseci neki nedostatak, kvar ili slično, potrošač ima pravo da zahteva zamenu ili povraćaj novca. Popravka će biti moguća samo na osnovu njegove pismene saglasnosti. Do sad smo imali situaciju da trgovci zloupotrebljavaju odredbu, pa uređaj u više navrata šalju na popravku, a da neće da ga zameni, da vrate novac, što sad neće biti moguće, jer očekujemo da će tržišna inspekcija da reaguje u ovim situacijama, s obzirom da su uvedene nove kaznene odredbe koje treba da sankcionišu trgovce za ovako njihovo ponašanje. Problemi su postojali i sa preduzećima koja pružaju građanima određene komunalne usluge poput snabdevanja vodom ili energentima. Nadležnost za rešavanje takve vrste reklamacije u buduće će imati posebna komisija u kojoj će biti i predstavnici potrošača. To znači da ćemo mi konačno posle dugog niza godina, ukoliko se ova odredba primeni, očekujemo da će se primeniti zato što je takođe uvedena prekršajna odgovornost za sve firme koje to ne urade, uticati na neke jako bitne odluke koje ova preduzeća donose, a koje se tiču samih korisnika, kao što su recimo povećanje cena, tarife i ono što je jako bitno, način na koji se njihove reklamacije rešavaju. Jer mi do sad smo imali prisutnu tu jednu apsolutnu samovolju i niko nije reagovao ni na naše dopise, a sad ćemo konačno omogućiti da se čuje glas druge strane, odnosno da potrošači imaju svoje predstavnike u tim važnim velikim firmama i velikim sistemima. Alfirović podsjeća da smo mi do sada imali dobra zakonska rešenja za ovu oblast, ali ona nisu mogla da budu primenjena u praksi. Očekuje se da se novim aktom uvede reforma nadležnih institucija i one potpuno uključe u sistem zaštite potrošača. Primena novog zakona o zaštiti potrošača počeće 21. septembra.